Tema polufinalne večeri za izbor Miss Srbije održanog u Šidu bila je Gradina na Bosutu kroz promociju ambasadora lepote. Tokom trodnevnog boravka u šidskoj opštini učesnice takmičenja upoznale su se sa kulturno-istorijskim znamenitostima ovog podneblja. Posetile su spomen kuću Save Šumanovića, zavičajnu arheološku zbirku Gradina na Bosutu, kao i Narodnu biblioteku Simeon Piščević. Sve što su saznale prezentovaće kao ambasadori lepote. Želim da kažem da su devojke ovde već 2-3 dana, tako da su imale prilike da obiđu ovaj grad i da ponesu najlepše uspomene, najlepše fotografije i nadamo se u budućnosti da se vrate sa svojim možda roditeljima, prijateljima ovde i to je zapravo cilj. Nama je cilj da se devojke prijavljuju u različitim gradovima Srbije, da se tu i takmiče kako bi upoznale što više krajeva Srbije, kao što ovaj prelepi Šid. Ja sam ovde prvi put, ali zaista sam oduševljena i sigurna sam da ću se vratiti. Koreografije koje su devojke izvele obrađene su po temi Gradina na Bosutu. Nakon predstavljanja u svečanim haljinama proglašene su 3 najlepše devojke. Za drugu pratilju izabrana je Anastasija Skorup, lentu prve pratilje ponela je Milica Stevanović, a za Miss Šida izabrana je Una Mijajlica. Dolazim iz Beograda, studiram Fakultet za medije i komunikacije, druga sam godina sada i čast mi je i zadovoljstvo što sam pobedila baš u Šidu, jer nam je bilo prelepo ova 2 dana koliko smo bili i stvarno iskustvo prelepo. I zahvaljujem se i kompaniji i svima koji su bili u organizaciji i upoznala sam stvarno divne devojke i sve ovo pre svega veliko iskustvo, tako da sam baš srećna zbog toga i potrudit ću se da opravdam to. Polufinalno veče izbora za Miss Srbije organizovala je kompanija Miss You uz licencu Miss Sveta, a domaćini događaja bili su turistička organizacija Šid, Kulturno-obrazovni centar i opština Šid.